Svaki pripadnik Vojske Srbije treba da zna da od prvog dana kada postane pripadnik Vojske Srbije, pa dokle god postoji, Vojska Srbije će brinuti o njemu. Evo i danas smo podelili 24 stana, podelili smo ih i aktivnim pripadnicima, ali i našim dragim penzionerima i kao što vidite, o svakom se brine i ničija zasluga i godine službe neće proći bez zahvalnosti i neće proći bez nagrade. Vojska Srbije uspostavlja, ja verujem, planski i namerno narušen sistem u kome se prestalo brinuti o ljudima. Mi sada ponovo brinemo o ljudima, mi brinemo o ljudima od prvog dana kada postanu naši pripadnici, pa dokle god su tu, bez obzira da li su aktivni ili su penzioneri. Svi pripadnici Vojske Srbije i njihove porodice treba da znaju da je ovo sistem i da će sistem brinuti o njima. Već početkom jeseni, početkom septembra, Vojska Srbije će početi i sa izgradnjom prvih zgrada namenjenih za pripadnike službi bezbednosti u Nišu i Vranju. Mi ćemo graditi nekih 27.000 kvadrata i svi naši budući korisnici treba da znaju da je ovo jako dobra vest, jer će vojska naravno graditi kvalitetno, brzo, u rokovima, onako kako jedino vojska ume. Mi se naoružavamo, mi se opremamo, ali mi nikad ne zaboravljamo da vojsku čine na prvom mestu ljudi i da briga o njima i njihovim porodicama je naš prioritet.